Pa, najveći deo aktivnosti koje smo imali u okviru Debate Your Issue projekta ove godine su nažalost održane online. Predavanja i treninzi sa našim učesnicima su se održavali putem Zoom platforme, pošto nismo bili u mogućnosti da se vidimo uživo zbog koronavirusa. Situacija se značajno popravila krajem maja i počeli smo da se viđamo uživo. Na ovaj projekat sam se prijavila da bih se bolje upoznala sa različitim pitanjima koja se tiču pogotovo mladih ljudi u različitim državama i želela sam da poznam ljude iz drugih država i da vidim kakva je situacija i kod njih sa tim različitim nekim temama o kojima ćemo debatovati. Na Debate Your Issue projekat sam se prijavila da bih stekla nova iskustva i da bih proputovala još malo sveta i da upoznam zanimljive ljude koji imaju zanimljive stavove. Najviše me je interesovalo kad smo pričali o medijskim slobodama i korupciji u našoj državi. Teme su generalno, rekao bih, bile sve dobre, ali najviše sam uživao u temi o ekologiji i zaštite životne sredine. Sam uživao koliko je bio tužan. Meni najzanimljivija je prisustvo političke edukacije u školama. Mislim da sam dobio ono što sam očekivao, jer moje očekivanje je bilo jednostavno da upoznam nove ljude, da vidim malo sve iz drugačije perspektive. I to sam sigurno već uradio i jedva čekam da dođem do takmičenja. Treninzi i predavanja online su mi prijala, možda zato što mi je bilo u početku malo lakše, da osjećala sam se nekako sigurnije kod kuće, ali svakako su mi više prijala predavanja i treninzi uživo. Najveća razlika između viđanja uživo online jeste definitivno govor tela, koji je dosta bitan kad se debatuje. Uživo možemo dosta toga da saznamo o svom protivniku iz njegovog govora tela i dosta možemo da pristupimo na drugačiji način u odnosu na to šta nam njegov govor tela kaže, a to online baš i nismo mogli da zaključimo. Nema tu neke razmene koje ima. Da kažem, uživo se razmenjuje energije, razmenjuje se mišljenje i 1001 faktor koji se gubi u prevodu kada se isto radi online, tako da mislim da je definitivno veći kvalitet, pogotovo u debatovanju kada se radi uživo u odnosu na online debatovanje. Ono što je jako važno i nama kao organizatorima, a i mislim generalno za ovaj projekat, jeste da se stvorila ta neka jako lepa veza između naših učesnika, gde sada kada se bliže takmičenja, oni jedni drugima, iako ne putuju, pomažu da se pripreme za takmičenje i nekako bodre jedni druge i stvarno su postali jedna onako fina ekipa koja se druži i podržava ne samo na treninzima, nego i van njih. Interesantno. Uzbudljivo. Turbulentno. Zanimljiv. Zabavan. Od takmičenja očekujem pre svega da se dobro zabavim i osjećam se zapravo spremno. Od takmičenja očekujem da budu bar toliko zanimljiva koliko su bili naši debatni treninzi, a sada da li se osjećam spremno, verovatno da. Za takmičenje se osjećam relativno spremno. I očekujem pre svega da bude zabavno, da upoznam još ljudi i eventualno da donesem pehar kući.